Zahvaljujem. Dakle, dodatno, ja sam sumnjala da li ministar Vulin kad deli podatke zna o čemu priča, s nadom da zna. Međutim, sada on van svake sumnje stavlja u priličnu sumnju svaki podatak koji deli sa nama, jer preduzeće u restrukturiranju postoje od decembra 2007. godine. Svaki naknadni pokušaj da se o tome napravi folklor ili komentar na bilo koji drugi proces je neubedljiv i nedostojan ministra koji ovde sedi zato da bi javnosti i narodnim poslanicima dao podatke koji su od poverenja, validni i za koje možemo da, koristimo kasnije. Ako je ministra ponelo, ja to razumem, to biva, ali nije u skladu sa obavezama kojima se član vlade obraća narodnim poslanicima. Dostupni su propisi o odluci o preduzećima u restrukturiranju, dostupni su propisi o produžavanju, nažalost, ja se tu slažem i sa ministrom Sertićem, a tek sa ministrom Vujovićem, o produžavanju rokova predviđenih prvim propisima za preduzeća u restrukturiranju, ima spisak i ima, nažalost, preko 95.000 ljudi koji se nalaze u tim preduzećima u restrukturiranju. Veselje s kojim je ministar ovde deli podatke bez ikakvog osnova, nije dobro ni po ministra, ni po Narodnu skupštinu, ali svakom svoje, čovek je stil. Hvala vam.